Prošli album je imao neki koncept onako direktan, u smislu kao jednu priču od početka do kraja, a za razliku od njega ovaj album nije na taj način povezan, to jest pesme nisu na taj način povezane, ali su i dalje vrlo povezane tematski. U svim pesmama se obrađuje neka vrsta potrage za identitetom, unutrašnja stanje čoveka, od sreće, tuge, depresije i tako dalje. I nekako smo to spakovali da je prva polovina albuma energičnija, više je onako tradicionalniji metal, nešto što bi ljudi očekivali od Kaiserborna, dok je druga polovina albuma možda malo laganija, melanholičnija, možda je to pravi izraz. Suština je potraga za identitetom. I tu celu priču otvara pesma Nothing, koju sam napisao jedno veče kada nisam mogu da spavam i onda sam popio mnogo bromazepama i sedeo sam za kompjuterom i u beskraj slušao neku muziku koju inače uopšte ne slušam, koja je potpuno drugačija od onoga što sam navikao, neku sporiju, psihodeličniju muziku, i to me odvelo u nekom skroz drugom smeru u mojoj glavi i bukvalno ta pesma je samo izašla od početka do kraja. I to se recimo svidelo Marku zato što on ima veliki problem sa pesmama koje previše skaču sa jedne tematike na drugu, a ovo je nekako tako i ujednačeno od početka do kraja, a onda se nastavlja kroz jednu celinu koju čine 3 pesme. To su Stalemate with Suicide, The Ascent i Clouds. I to su u suštini pesme o odnosima između ljudi. Da li su to muško-ženski odnosi ili prijateljski odnosi, nije u suštini bitno. Bitno je da vi imate sukob između dve osobe koji ne mora nužno da postoji prava i kriva strana, nego postoji dve strane koje imaju različitu percepciju života, koje su potpuno nekako ispravne u svome, a međusobno se ne razumeju. Tihovi aranžmani su za mene meni su to neke stvari koje su sada se podrazumevaju, ranije mi je to bilo jednostavno nešto van serijski, mislim, i dan danas je. On je imao neku ideju da za vreme onih strofa depresivnih vrti u krug jedan te isti ritam kao što je radio Jim Hogan za vreme Strapping Young Gleda. Jer je taj nekako pristup minimalni doprinosio toj tako tumurnoj depresivnoj atmosferi te pesme. Bukvalno brza, energična što se tiče muzike, a jako melanholična i spora i tmurna što se tiče vokala. Postoje isti motivi koji se provlače kroz tu veliku celinu koja traje 15 minuta. I na kraju album zatvara pesma Humbling, koja je za mene posebna na jedan način što kada sam pisao tekst za tu pesmu prolazio sam kroz jedan jako težak period u životu i bio sam spreman da uradim sve samo da taj period prođe. I mogu sam da razumem razne ljude i njihove postupke u prošlosti koje možda nisam razumeo. Zato tu su neke melanholičnije teme na albumu, možda malo zvuči patetično, ali su tu neke vrlo realne teme kroz koje sam siguran da svi ljudi prolaze, a nerado pričaju o njima. Realno niko ne želi da nekako istera svoju slabost i da je pokaže drugima, ali meni je to nekako bilo bitno da uradim kada su ove pesme u pitanju.